sa školom sam upoznat bukvalno od samih početaka svog rada i poznajem mnogo ljudi koji su završili mlekarsku školu i koji su imali uspešne karijere u daljem radu. Drago mi je da sam učesnik ovog projekta u kojem zajedno želimo sa mlekarskom školom da stvorimo kadar koji će moći u narednom periodu da podrži i pomogne opstanku mlekarske industrije u Srbiji. Što se tiče naše mlekare, ona postoji 11 godina, trenutno zapošljava 120 radnika i mogu slobodno da kažem da je lider na jugu Srbije što se tiče kiselomlečnih proizvoda i paste mleka. Mi imamo preradu od 45.000 litra mleka dnevno, sa jakom tendencijom daljeg rasta i imamo neophodnost prijema radne snage koja je praktično poznata u problematiku. I ovo je prava prilika da naša deca koja budu naučila nešto u mlekarskoj školi u Pirotu, kroz praktično nastavu koju pohađaju ovde, u toku leta mogu slobodno da u stručnoj praksi koju budu održavali mlekari, vide kako to u jednom većem sistemu funkcioniše u odnosu na radionicu koju imaju u okviru ove škole. Nadam se da će to toj deci da se sviđa i da će praktično sebe opredeliti da ostanu da žive u ovoj državi i da zajedno sa nama pomognemo svi da budemo perspektivni i bolji svakog dana u svakom pogledu. Što se tiče mlekara, ja ne bih posebno tu sad isticao mlekara je tu da pre svega iskoristi potencijal ove škole koji daje dobar kadar i nadam se da ćemo imati prilike da u narednom periodu i veći broj dece i veći broj učenika zaposlimo kod nas i da praktično nam pomognu u daljem radu i razvoju.